Kraj školske godine, naročito one završne, uvek budi određene emocije. Budi sećanje na bezbrižne dane, na druženja, prve simpatije i ljubavi. A na kraju školovanja uvek se istaknu oni najbolji u svojoj generaciji. Bilo je zanimljivo i lepo smo se družili ovih 8 godina zajedno. Bilo je i padova i uspona i sve smo to prebrodili zajedno. Planira se bavim fudbalom. Već se bavim već 7 godina i nastavit ću se bavim s njim. Najveće uspehe u školi sam postizala na krosovima gde sam uglavnom osvajala prvo mesto, ali sam išla i na takmičenje iz košarke, fudbala, rukometa. Svaka generacija je posebna, neponovljiva. Tako će se i ova u osnovnoj školi Simeona Ranicki pamtiti po fantastičnim rezultatima koji su učenici postigli. To je prva generacija koja je 80 učenika upisalo prvi razred. Njihova specifičnost po čemu su ostavili traga u našoj školi je veliki broj takmičenja kojima su učestvovali. Okuta i ove godine imamo i sportistu i sportiskinju generacije. Škole su veliki čudni dvorci koje osvoje hrabri osnovci. A tako je i ova generacija maturanata završila u školu, dok ih ubrzo čekaju novi izazovi u životu.